U Beloj kući se održala emisija Pitanje gledalaca. Učesnici diskutuju o ratu Maje Marinković i Aneli Ahmić zbog Marka Janjuševića Janjuša. Ovde Maja nema pravo da govori o Aneli, jer je imala odnose sa Čorbom, dok je Janjuš spavao. Ti si, Majo, našla da podržavaš, kradete muževe ženama, rekao je Mića. E, nakon ove rečenice je nastao pravi haos. Da, tako je, krade muževe. Da su želele da čuvaju te muževe, čuvale bi ih napolju. Janjuš sam mnogo volela, a i on je mene. To je činjenica. Aneli se poigrala sa njim. Istekla je Maja. Maja imala pravo da priča o meni šta je htela. Na Aneli je bilo da ona posluša nju ili da sluša sebe, istekao je Janjuš. Ja sam tebi kriva jer sam se samo družila s nekim, a Maja imala odnose na tvoje oči dok si je voleo, rekla je Aneli. U ponedeljak sam video koliko si pokvarena i tvoje izlaganje mi je pomoglo da vidim šta se dešava. Ti si od tog trenutka ništa veliko za mene. Zgadila si mi se. Sad bih najviše voleo da budem sa njih pet. Rekao sam, ako ne uspem sa Aneli, da ovde niko za mene neće postojati. Govorio sam da je volim, da mi je draga,